Spokojno, a naravno da tu postoji želja da se da nešto, da kažem, više proizrasti iz toga. Dobro, a budi ti tu, a vola bih i Milenu da vidim sada. Ajde. Dobro veče, lepotice. Dobro veče, Milena, kako si? Evo, dobro ti? Hvala na pitanju, dobro i ja. Dobro izgledaš, tako da vidim da si dobro. Čovek zaljubljen u tebe, vidiš ovo. Što da ti kažem, negde si me videla u spoljnom svetu, pa mislim da negde kao žena možeš da me definišeš. Iskreno ti kažem, znaš kako, ja sam prvi put učesnik u realitiju, izuzetno mi smeta bilo koja vrsta, znaš, nekog emotivnog odnosa na ovaj način kako se ovo desilo, jer od samog starta sam imala neke ovde osudano kritike baba, koje kakve epitete, gospođa, tetka, znaš, kao što ti s 50 godina ovde mlatiš praznu slamu i tako dalje. A od samog ulaska imali smo situaciju, sigurno si propratila sa Sanjinom, koji je diskvalifikovan, pa je i tu se pojavila priča. Ja kao neznalica, zaista onih prvih dana, nisam ni pretpostavila dok mi Đedović nije rekao, on je izgleda razvio neku emociju ka tebi, ajde popričaj sa njim na taj način, jer smo svi mislili da je on u frci, ono kad smo ušli u kuću. Međutim, mnogi učesnici koji su višestruki učesnici ovde, mislim više sezona, su komentarisali da su to nekakve emocije. I onda je se desila situacija da je on diskvalifikovao se i čak su bili komentari u kući, eto kako, dečko se diskvalifikovao zbog tebe, tralala. E onda je bilo tu još nekakvih sitnih situacija, onda se desila situacija sa Samirom. Ispada ja veća riba od ovih mlađih ženskih ovde, znaš, neka zarodnica grada Čikaga. Pa dobro, mislim, to je tako, prosto to se vidi, to su činjenice. Nije to nikakva režija, to se jednostavno dešava i to je realnost. Da. Sad pazi, mi smo se zbližili, družimo se od samog početka, ja nekako, to već svi vide, mnogo se više i u privatnom životu i ovde družim sa muškarcima, mnogo više nego sa ženama. I druga stvar, ti si lepa, zgodna žena, zašto, mislim, se to ne bi tebi desilo, ne razumem, mislim. Da, pa ne znam šta da ti kažem, za mene ovo nekako, znaš kako, evo konkretno... Pritom si razvedena. Jesam, ne, ja sam apsolutno slobodna, da. Zašto se ti ne bi upustila u neki odnos ako tebi prija, mislim? Da ti kažem ovako, što se mene lično tiče, mi smo se družili od samog starta, provodili vreme zajedno. Ja zaista imam mišljenje prelepo o njemu, ali nisam se nadala iskreno da će uopšte doći do trenutka da možda se desi da on razvije nekakvu emociju na način da mi to izjavi. Što se toga tiče, ja tu skidam kapu. Ja sam ipak neko ko vrlo poštuje i ceni. Znaš da ti muškarac saopšti takve neke stvari, ono neke najdublje emocije na neki svojstven način, onako da kažem umetnički. Međutim, tu je odmah krenulo, znaš, čestitke, evo čestitamo na vezi, evo ona nema više priču, sad njega uvlači u priču. Evo razlika u godinama, baba uvatila piletinu, znači vrlo iritantni komentari za mene, iskreno ti kažem. Iskreno da ti kažem, prekinje sereš džogeru, odvratni, izvini, ali mislim moram da odgovorim o ovom mentolu. Najnovijem otkriću PRDC-a, džogeru koji govori, to nisam znala da postoji. Hoću da ti kažem, vrlo mi je bilo iritantno, onako frustrirajuće. Znaš, ja nisam tip žene koji se lako prilazi u spoljnom svetu sa gomilom ovde nekih idiota, ne bi apsolutno, veruj mi, prozborila A, B, C, D. A ovde sam prinuđena i tekako da slušam komentare, da im još i odgovaram za što komentare. A zašto bi ti to uticalo na tebe? Zašto bi ti komentari upravo takvih ljudi, kako ih smatraš, uticali na tebe i ako ti osjećaš nešto više... Smetaju mi zaista da ti kažem nešto. Ne mogu da se bakćem sa time. Ja sam Samiru rekla, primetila si sigurno,
on je neke stvari govorio u trenucima kad nas kamere ne snimaju, čovek na mah zaboravlja da smo mi u realitiju. Meni nikako ne odgovaraju niti novinski natpisi, niti bilo šta, imam dvoje dece, sam ozbiljna žena. Ne kažem da, znaš, ne može ovakva stvar da se desi, ali tekako, nekako, ako postoji opcija, bih birala u ovoj situaciji mobilni telefon i pokojnog verenika, manje bezbolno, znaš? Pa to sam sad htela da ti kažem, mislim, znaš, i ta priča sa sajber verenikom, ovim pokojnikom, kako si to mogla, zašto ovde ne možeš da stupiš u neki odnos? Naravno, ako ti osjećaš isto to, a deluje da nisi baš ravnodušna. Da ti kažem, ne, apsolutno ne, nema teoretske šanse. A i zašto je greh ako se dvoje ljudi zavole? Pritom si ti razvedena žena, ja bi tebi razumela da si ti u braku, da taj brak još uvek nije okončan, da još uvek vučeš tu neke repove, ali ti si slobodna žena. I zašto bi bila sramota da se ti zavoliš nekom osobom kakva je, evo, Samir, vrlo jedna normalna, pristojna, kulturna osoba, pristojan muškarac koji je, by the way, uspeo to što mnogi nisu, odnosno da ti priđe i da te na neki način osvoji. Znaš kako, ja sam tu vrlo rigidna. Nisam, znaš, čak dodatno i neki ljudi koji pokušavaju da mi kažu ovde kao daj prostora, pa, znaš, napravi prostor, ja sam samo stvorila distancu. I ne osjećam se tako, znaš, odvratno mi je. Ne možeš ti u životu, ja kad sam se udavala, ja sam planirala ono dok vas smrt ne rastavi, pa smo se razveli. Ali nekako ne bih da se upustim uopšte u nekakvu situaciju gde postoji šansa da za 6 meseci ili 10 ono deci kaže, me pa Samira više nema, mama raskinula, znaš. Pa je onda iduće godine upoznala možda Peru. Meni je to iz, što bi rekla žena, s moje tačke gledišta ogavno. Ne osjećam se ovde apsolutno da bi se bavila razvojem emocija na bilo koji način. Pa tako sam i odreagovala, znaš, na neke komentare koji su bili krajnje dobronamerni. Ono, ne bi bila s njim, pre bi bila sa Zolom, što sam lupila. Stvarno sam, mislim da je možda Zola prošao tuda, pa sam zviznula. Znaš, još ono da navučem Miljanu na vrat. Ali u svakom slučaju, to je neki moj stav. Ne želim apsolutno, vidi, apsolutno ne želim da dam prostora bilo kakvog. Ono što mene više nervira u ovom trenutku je što ja, znaš kako, presu između nas odnos je bio potpuno spontan. Mi od starta sedimo jedno do drugog, ja se naslonim, zagrlim ga, poljubim ga. Kao što sam i komentarisala sa nekoliko muškaraca koje ja ovde zaista gotivim. Međutim, sad imam, čim krenem nešto, imam taj neki blok. Isto tako reagujem mnogo drugačije nego što bih pre na neki njegov, znaš, kontakt. Bila je ovde Slava, sigurno ste propratili, da sam ja burno odreagovala što je seo pored mene pa se naslonio. Kad mi je stavio ruku na leđa, došlo mi da ga tresnem. Ali to su neke impulsivne reakcije, znaš, koje su sad u ovoj fazi, pazi, ne znam ja ženu, niti mogu da se zakunem, dug je period ispred, ali... Ali ti bude žao posle toga kad tako reaguješ? Pa bude mi zato što on to ne zaslužuje, znaš, neku tu moju reakciju. Ali kažem ti, tekako ovde budno prate, evo, džogeri, portviši, koji kakvi ovde mentalno zaostali hemoroidi, ja nemam pojma iz kog razloga, znaš, ono, ali eto, birala sam. Na prstima vam je malo piletine ostalo, izvinjavam se. Budaletina, bre, pa ne mogu, znaš, to. Ali vidi, nije on neko, više je tu ljudi, znaš. Pa znam, ali mislim, to su toliko... komentari koji apsolutno te... Pa meni je jasno, meni je to jasno, ali bar od tebe stvarno, Milena, ne očekujem apsolutno takve reakcije u smislu da tebe to nešto sad pogađa. Značajno... Ne, ne pogađa mene to, ali da ti kažem, stvar je kompleksna. Ja ti znaš da sam ja bila jako dugo godina u braku, sa kim... Kako da ti kažem, vrlo je, odatle i kreće čitava priča o pokojnom vereniku, to sad je tema koju treba razviti, ali eto, konstatovalo se na kraju krajeva da nisam ni prva ni poslednja, ali sam prva koja je to na kraju javno rekla. Znaš, mnogi su prećutali da se ne blamiraju, ja mislim da je to dobar savjet jer živimo u takvom svetu da se neko ne zezne. Možeš misliti ako sam se ja zeznula u 47. koliki mental treba da budeš, a u stvari je to neki emocionalni hendikep. E sad kad nešto, neko ti se živ čovek, ono, jel te obrati s nekim emocijama u ovom trenutku, ja to zaista nisam od njega očekivala, pravo da ti kažem, a onda... Kompletna situacija, okolnosti u kojima se nalazimo, vidi,
Moj stav je, teoretske šanse nema. Ja čak ne želim da mu odgovorim. Primetila si, on priča nešto, pa gledaš na gore, gledaš na dole, sjaju očima. On sad izvlači tu neke njegove vajbove i ostalo. Ne želim da kažem ni da, ni ne, niti me interesuje. To su već svi videli. Apsolutno ne dam ni za kakvo pravo. Čak on meni kaže, ne, ne navodim te ja, ali mogla bi bar da mi kažeš. I kažem, druže, ja ne pričam tebi, pričam milionskom auditorijumu. To mene zaista ne interesuje. Vidi, dok ovde nisam ušla, iako sam budno pratila šesticu... A što ne želiš da kažeš ni ne, ni da? Je se on tebi ovako kao muškarac, evo da ste, na primjer, u spoljnom svetu... Pa vidi da ti kažem, Milena, reci... Da li misliš da bi nešto moglo se desi između vas, da ste napolju? Da niste u realitiju? Ne znam. Pazi, mi smo, iako smo ovako dijametralno različiti, ja nikada nisam u muškarcima tražila tipove. A on kaže da ste mnogo slični. Malo pre pričao kako ste vi mnogo slični. Pa imamo mi mnogo sličnosti. Fizički ne, način života ne, ali zaista imamo sličnosti. Znaš, što se tiče nekih sitnih stvari, ono životnih, uobičajenih, e sad, pazi, za mene je ovo novotarija, kako god to zvučalo u ovim godinama, znaš. A drugo, kažem ti, nekako mi je sve to heavy priča. Ovde je sve drugačije. Ovde kad pogledaš parove, kako se ljudi razračunavaju, mnogo su upućeni jedni na drugije, to su raskidi, pa pomirenja u šestoj, to mislim, ovo je luda kuća. Ja koliko god sam pratila Anu u prethodnom realitiju vezano za njen emotivni status, veruj mi, dok nisam ušla, nisam uopšte kapirala šta znači biti unutar realitija, a razlika je jeziva. Da. Ali reci mi, koje on to muške osobine poseduje koje bi tebe osvojile, na primjer, da ste napolju? Pa znaš kako, imamo sličnosti što se tiče pogleda na nešto što... Kako bi vreme provodio sa nekim, stvari koje volimo, koje nas interesuju. Načina koje bi... Nemoj ti da odgovaraš sad umesto mene, pošto sam ja pitana, vidiš, već mi ide na živce. Ulo, zdravo, pravo, što zvali? Sad me prekinuo. Meni Samir deluje vrlo poslušno. Pa ne, zato što i on zbunjeno reaguje. Znaš, on je čak meni rekao kad sam ustala i prokomentarisala za stolom, on samo što nije, ja mislim, pao u nesvest s ove klupe. I onda mi je rekao, mogla si da budeš malo blaža. Ja kažem, svako biti blaža od ovog što sam rekla, značilo bi da se na neki način izjašnjavam što ne želim. Znaš, mi smo komentarisali, ima tu par ljudi, čak ni na prste jedne ruke, s kojima bih zaista volela da se vidim u spoljnom svetu, da se družim. Jedan od tih je apsolutno i on. Međutim, ja sam tu stavila neku ogradu, ne želim nikakav dalji razvoj. Pazi, ne želim ni da čoveka dovedem u nekakvu zabludu, niti ja mogu da ga sprečim da ima svoje emocije, ali što se mene lično tiče, vidi, ne da ne želim, nego, druže, kao kad me dotakne ko da me šinula struja 420 volti, a ne 220. Što pre nije bio slučaj, ja njemu uporno to objašnjam, tu meni sad više nema nikakve spontanosti. Koliko god da on jeste spontan tip, a zaista sam i ja spontana. Međutim, sad sedim ženo ko štafeta mladosti, gledam pravo u ekran i gledam da sam na centimetar od njega. Mislim, ponašam se kao budala, ja to znam. Ali veruj mi, ovde iz ovih cipela, znači, zaista je ono, pih. Ne bi dozvolila sebi tako nešto u životu. Da, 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 vidiš, on je uporan koliko mogu ja da primetim. On je uporan i ne odustaje u tom nekom smislu da ti pokazuje emocije, ali on to radi vrlo suptilno. Jeste, ne, on je, evo, Žana želi da se ubaci. Ja sam želi da se ubacim na kratko. Može, može. U 21. veku smo. Ovde ukućenima prihvatljive su sve stvari koje su apsolutno nenormalne za nekoga kome, eto, recimo, meni ovde gomila stvari nije normalna. Prošle godine nisu komentarisali razliku godinama između Zvezdana i Anđele i nije se potenciralo na tome. A sad ako je žena eventualno 10 godina ili više mlađa od muškarca, starija, automatski nastaje neki problem. A to su primitivni komentari. Tako je. Ne treba uopšte diskreditovati žene u godinama. Svaka žena je lepa na svoj način. I svaki muškarac ima prava da se udvara kao Samir. Tako je. Ovde komentari, ja da sam na Mileninom mestu, da mi prija pažnje Samirova. To baba i ovo, to kači mačku rep. Ko kaže?
Pritom, ja znam iz spoljnog sveta mnoge veze sa razlikom u godinama koje su opstale. Naravno, pa znam ja. Niko nema garanciju šta će koliko da traje, bude vaštine. Tako je. A ja Samira podržavam u ovome, ne kažem da ovde treba nešto da se desi, već dečko, mi će me zeza, na jedan vrlo fin i suptilan način radi Milena, veruj mi sve ovo. Hvala. Nema na čemu. Hvala tebi. Hvala, Žana. Jeste, Žana, upravo je sve. Realno jeste. Jeste, apsolutno, ali... A, ne, ti imaš barijeru, ja mislim, najviše zbog svoje dece, koliko ja mogu da primetim. Da. To ti je najveći problem, eto, upravo to, da možda se nešto, da ne krenete nešto, da se tu dešava ozbiljnije između vas, da posle raskinete, da ispadne onako, da ništa se nije dalje dešavalo i kako bi ti pred decom se opravio. Ja te razumem u tom smislu, da. Ne znam šta bih ti rekla, mislim... Ja bih znam ti rekla... da ne znaš, ne znam ni ja šta bih ti rekla onako da nismo ovde. Stvarno ne znam šta bih rekla, ali definitivno bi bilo drugačije. Ovako si nekako pod lupom, ne seri džogeru. Ako je prosto, samo će da bude ili neće da bude. Znaš kakvih budala ovde ima, to je paka. Škakvih degenerika, znači ovo je... Ovo je za mene takva ekskursija. Ko tetka Doke? Kod zone za Tirče. Ala će da trupamo! Ne znam, hoćeš ti da kažeš nešto? A ću da dođem na svadbu ako me pozovete, kumo. Zvaćemo. Da. Kao specijalno gost. Ako me pozovu. Dobro, Milena, a ti si donela, dakle, taj zaključak o vama. Da li je možda na taj tvoj zaključak uticao i neki negativan komentar svih tih ljudi na taj neki način da ti povučeš ručnu ili su to isključivo i samo, eto da kažem, tvoja porodica? Uticali su. Jesu, apsolutno uticali, da. Pazi, nisam ja ni razmišljala, obzirom da sam ja prirodno spontana, nisam razmišljala tako nešto može se desi i šta bi bilo kad bi bilo. A onda kad je bilo, onda su svi nešto skočili i to kao čestitamo na vezima. Mislim se, nosi se u pičku materinu, sad će mi izađu u svim medijima, čestitamo kumi na vezi, jebote, a ja, kožana, veza bez veze. Mislim, znaš, vrlo iritirajući, iskreno ti kažeš. Dobra, da li si ti osetila kao žena nešto prema njemu? Jesi osetila neke leptiriće u nekom trenutku? Jesi osetila neku strast? Jesi osetila nešto? Ne. Na taj način ne. Ja sam razvila neku emociju prema njemu, ali ja sam tu, kažem ti, i po prirodi sam vrlo rigidna, znaš. Ja i kad sam se udala, mene je bivši suprug jurio godinu dana. Mislim, nisam neko ko se prepušta lako i nisam neko, u tom smislu nisam spontan. Znaš. Nekako, ali takva sam od uvek. Nisam ono spontana kao, pa sad leptirići, pa vibe, pa hemija. Ja to nisam doživjela. Kod mene je proces druženja prešao u ozbiljnu ljubav i u brak. Znači, prvo morate da... Dobro, znači da Samir ima velike šanse. Pa da, ne kažem da nema, zaista. Znaš kako, ja ne bih volela da uopšte čoveka dovodim u zabludu, da to deluje tako kao ova se pravi blesava i to što pričuje, evo sad nema temu, pa igra reality i tako dalje, ali nikada nisam rekla, ja sam i njemu rekao. Dobar dečko, lep, ej. Danas, sutra, kad izađemo odavde, to se ne zna, znaš, i ne sporim. Ali ja sam sebi nabacila pancir, fasadu, apsolutno. Znači, što se mene lično tiče, ja ti kažem iskreno, mene trenutno mnogo više nervira. Ja zagrlim evo Janjuša, poljubim Terzu, zagrlim se sa Munjom. Opa! Ne mogu da pravim... Koja si ti stoka, mamu ti jebe. Pričaj mu ove. Kako da ti kažem, i to je sve neki spontana reakcija. A sad neko druženje koje se kod nas razvijalo, mi je sve manje spontano. To mi ide na živce jezivo. Da. Dobro, možda se nešto i promeni u narednim danima. Stani, Nikola. Stani sekund. Možda se i nešto promeni u narednim danima. Što si teo nešto, Samire, da kažeš? A htio sam da kažem da sam ja ubijeđen da bi to, naravno, kroz drugačije bilo i spontano vani. Barem tako ja... Pa sigurno bi bilo drugačije, da. Da, ovdje sve smo već rekli što se tiče i situacije, i okolnosti, drugačije
Definitivno. Jednostavno, da kažem, čovjek, teško je da bude spontan i da, kažem, da slijedi svoje osjećanje. Pogotovo njoj, da kažem, ipak ja sam muškarac i malo je to drugačije. Dobro. A i opet nismo mi, mi smo, da kažem, ozbiljni ljudi. Ja imam brak iza sebe od 12 godina, imam djecu i sve ostalo. I u tim godinama smo da nam ne priliči, nemamo ni 20 i nešto. Da sad, da se, da kažem, prebrzo uđe u nešto sve i da je Milena trenutno otvorena za tu vrstu odnosa, razumem. Ma ne bi sebi nikad dozvolila, iskreno ti kažem, se blamiram ovde, ni po tačkom razno. Vidi, gledam svašta, jesu okolnosti. Apsolutno sam analizirala, znaš, i ljude i učesnike i situacije koje se dešavaju. Zaista nije lako, ali ne mogu da se zakunem, ali da ću dati sve od sebe, onako, veruj mi na maks, a nisam ovo prošla na neki način prvi put. Ne dam sebi prostor da napravim neku glupost, to mi zaista ne ide iz mene. Zar je ljubav glupost? Recimo, na primjer, i ovako sad dok pričam ovdje, svjestan sam ja i koliko ljudi ovo prati što se tiče ukućana i ostalih. Meni su, da kažem, neke stvari dovoljni sad, da kažem, negdje znam i ja da čitam između redova. A šta si sad pročitao između redova kod Milene? Baš me zanima. Pa pročitao sam to da recimo da ona nije rekla uopšte da ja nju ne interesujem na taj način, da kažem. Nije. Ono što sam i rekao i što sam i pričao prije da smatram da je malo na neki drugačiji način gledao od svih ovih muškaraca. Ili sam ja u nekoj zabludi, ali meni su dovoljni ovi njeni odgovori u ovoj situaciji. Pod ovakvim okolnostima, da mi to prijavim. Da budeš i dalje uporan i da je voliš i da pokazuješ emocije prema nje. Nije to za mene sad nekom moranje ili da ja pravim sad vrši neki pritisak, kažem spontan sam, ne volim u životu ništa na silu. Biće ono, da kažem, što biti mora. Vjerujem da ćemo mi da nastavimo da se družimo na način na koji se družimo. E sad, ne znam, možda vremenom će opet doći do te spontanosti neke. Vidjet ćemo to, niko ne može. Ali sigurno, ubijeđen sam da to sad neće ići, ne znam, u kom pravcu, s obzirom, znajući nju. Njen stav što se tiče emotivnog odnosa ovdje na ovom mjestu i moj također stav što se tiče emotivnog odnosa i nekih dešavanja po tom pitanju na ovom mjestu. Dobro. Dobro, hvala vam Milena, hvala Samire. Hvala tebi, pozdrav.